ja sam rekla da ja ne želim da kao predsednica Narodne skupštine pravim po prvi put u istoriji Srbije, da bude jasno, pošto čujem da su pričali da nemamo razlog zašto to ne želimo da prihvatimo. Imamo i tekako jak i dobar, validan razlog. Ja ne želim da budem predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, koja prvi put u istoriji Srbije pravi nedemokratski presedan kojim mi, kao Narodna skupština, nekom ograničavamo mandat. Ja mislim da je to izuzetno opasan presedan koji zadire, kao što sam rekla, duboko u demokratske principe. Zato što to kada jednom učinite, tu onda kraja nema. Jer kad napravite presedan, svaki put je mnogo lakše da to uradite kad vam se ne sviđa rukovodstvo u nekoj lokalnoj samoupravi. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Kažete da nije demokratski da nekome skraćujete mandat, da bi to bio vrlo loš presedan. Čak ste rekli da bi to bila istorijska greška koju biste vi napravili. Da. Upravo je Aleksandar Vučić vama lično kao premijerki skraćivao mandat na godinu i po dana, 2022. pa smo možda i zato imali izbore. Pre toga vam je skratio mandat na godinu dana. Dakle, niste imali nikad pun mandat, on vam je određivao rok koliko će trajati vaš mandat i mandat vaše vlade. Da li je to kršenje demokratije, presedan koji se već desio i ključna istorijska greška? Mislim da vi ne vidite razliku između dve fundamentalno različite stvari. A to je da li neko želi da podnese ostavku i ta u želju ima iz bilo kog razloga, stabilnosti u zemlji, zato što je umoran, zato što nema više ideje, zbog zdravstvenih razloga, zato što je to dogovor u okviru jedne stranke ili jedne koalicije, zato što je to u tom trenutku najbolje za zemlju. Dakle, da li samostalno odlučite da podnesete ostavku ili ne želite da podnesete ostavku i onda dođe parlament, većina u parlamentu, koja može, a ne mora biti u istoj stranci kao vi, i odluči onda prostom izmenom zakona vama skrati mandat. To su fundamentalno različite stvari. Ne, vama ono što je Aleksandar mi, samo da završim, Vučić samo da završim, mandat. Ako mogu. Nije vam skupština ovde donosila odluku da vašoj vladi ističe mandat zbog bilo kog razloga, da je zemlja bila u krizi ili bilo šta. Dakle, kada se završe izbori, Aleksandar Vučić kao predsednik države i tadašnji lider vaše stranke izađe i kaže da oročava vama lično mandat. Da li je to kršenje demokratije? U čemu je razlika? Ili je dogovor, kao što ste sad pomenuli, unutar stranke? Jel mogu sada da završim ili ja kad krenem vi ćete ponovo da postavite potpitanje? Pa, vidjet ćemo, ajde. Vidjet ćemo. To je demokratski princip, jel? Pa razgovaramo, evo. To je profesionalno novinarstvo. Jeste, razgovaramo, ja samo pa ne razgovaramo, ja odlutali ste pa da završi. Dobro. Dakle, još jednom, fundamentalna je razlika. Da li vi kao skupština i većina u skupštini odlučite da nekom samo jednostavno skratite mandat? Promenite jedan član zakona i skratite mandat koliko god želite. Evo, sutra opozicija će pobediti, recimo, u nekoj lokalnoj samoupravi. Mi imamo praktično dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Već smo to uradili, skratili neko mandat i to ne mi sami. To opozicija tražila da se skrati mandat. A što da ne? Meni se ne sviđa kako oni rukovode tom lokalnom samoupravom. Stavim na dnevni red ponovo izmene i dopune zakona i skratim im mandat za jedno 300 dana. Je li to demokratski princip? Nije. Imamo kriznu situaciju u zemlji, kao što je, na primjer, pandemija koronavirusa. I ne samo u zemlji, u čitavom svetu. Nakon te situacije, kada vas opet mnogi optužuju, čisto politički, iako čitav svet govori suprotno, da niste dobro reagovali tokom pandemije u kriznim situacijama ili kako god, ili na kraju krajeva iskoriste masakre, tragične događaje kada su ubijena deca i mlade ljudi 3. i 4. maja i kaže pa vi ste izgubili kredibilitet, da li vi onda kao ozbiljan odgovoran političar kažete
U okviru jedne stranke kažete, pa znate šta, možda bi bilo dobro da se potvrdi kredibilitet ili da se proveri kredibilitet. I vi kažete da, mislim da bi. Evo moja ostavka, idemo na izbor. To su dve fundamentalno različite stvari. Ali vi niste podnosili ostavku zbog svih tih razloga. Ja sam podnosila samo... Vama je Aleksandar Vučić oročavao vaš mandat odmah posle izbora, pa bili smo zajedno na tim konferencijama za novinare. Pitam vas da li je to presedan koji je već napravljen. Ne. Vaši gradonačelnici su u isto vreme podnosili ostavke neposredno pred izbore 17. decembra. Da li je to dogovor unutar vaše stranke? Da li može se postigne takav dogovor sada? Znači, da li je to bila demokratska greška? Jel, Žaklina, ja zaista ne želim, nemam nikakvu želju se raspravljam sa vama. Ne raspravljam, spita vas, ne odgovarate mi na pitanje. Ja sam odgovorila na pitanje. Da li je Aleksandar Nikada. Vučić prekršio taj princip? Evo još jednom ću vam činjenično pokazati kako takav presedan nikada nije učinjen u Republici Srbiji. Taj zakon, na taj način da skrati nekom mandat, nikada u istoriji Srbije nije izglasan. Ne pitam tako vas da, zakon, to je pitam vas šta se dešavalo u vašoj stranci, šta je radio predsednik države. A dok ćemo ovako? Da li je predsednik države napravio već taj presedan? Nije napravio, da je napravio taj presedan, taj zakon bi morao da se menja. Taj zakon se nikad nije promenio. Dakle, tako nije da vam oročavao mandat. Mi smo razgovarali o tome koliko je dobro za zemlju da u takvim okolnostima, imali smo svetske krize, nažalost, još bi brže napredovali u poslednjih 5 godina, boga mi, pa čak i 6, da je dobro da se potvrdi volja građana. Ako podnesete ostavku, sami ste podneli ostavku. Dakle, nema pravo da skupština, nema pravo skupština i većina u skupštini nikome da ograniči mandat. To vas ni ne pitam. Dakle, sada ali možemo, nije dobro. Ali zaista, čemu ovo? Pa ne, samo vas pitam. Dakle, sada nije dobro da se neke stvari potvrde. To hoćete da kažete. Kakve stvari da se potvrde? Pa to se kažete. Znači, bilo je raznih kriza. Da li sada postoji kriza kada bi trebalo izbori da se održe u istom danu? Na koliko puta ćemo da imamo izbore? Jel su rekli da je bila kriza u četvrtom kvartalu 2023. godine. Je li Aleksandar Vučić prihvatio zahtev njihov da idemo na vanredne parlamentarne beogradske izbore? Jel smo imali izbore 2023. bez obzira što smo ih imali 2022. Ali Aleksandar Vučić vam je oročio taj 22. Jel imamo izbore u Beogradu u skladu sa zakonskim normama? Da. Da li ćemo imati izbor u lokalnim samoupravama u skladu sa zakonskim normama? Da. Ne znam o čemu pričate. Pričamo o tome da su mnogi gradonačelnici podneli ostavke u decembru na vaš mig, ako možemo tako da kažemo, i onda smo imali mnogo lokalnih izbora, na primjer 16 ili 17 u isto vreme. Zbog čega takav dogovor ne možete sada postignete unutar vaše stranke, ne da menjate bilo kakav zakon u parlamentu? Zato što o tome nismo ni razgovarali. Evo da vam kažem ponovo. Pa zahtev opozicije do pre 10 dana je bilo da se sve pomeri za oktobar. Sad je da se pomeri sve za jun. Pa čekajte, šta mi mislite da je Srpska napredna stranka, stranka koja će svaki dan da zaseda, da vidi kako će u stvari da izađe u susret opoziciji, koja ne može ni sama da se dogovori kad hoće izbore, da li hoće izbore, kakve hoće izbore, da li je demokratski princip to da su izbori spojeni ili je demokratski princip to da su izbori razdvojeni. I vi znate da sam u pravu. Hvala vam, odgovorila sam na pitanje, ali ima još neko drugi, pošto nisam ovde u studiju N1. Hvala vam mnogo što ste sačekali nakon sastanka da čujete naše obraćanja. Kao predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, želim odmah jasno da kažem da mi je pod jedan izuzetno žao što danas nismo postigli dogovor. Žao mi je što predstavnici opozicije okupljene oko liste Srbija protiv nasilja nisu želeli čak ni da razmotre alternativni predlog koji sam ja predstavila danas. Dakle, ono što je važno je da ja danas nisam došla na sastanak da kažem ne. Već sam iskoristila
to vreme od ponedeljka i razmišljala šta je to što bi mogli da ponudimo, a da bude u skladu sa njihovim zahtevima, da izađe u susret njihovim brigama i da se dogovorimo oko toga, dakle, u najboljoj veri da zaista želimo da razgovaramo i da dijalog dovede do nekog kompromisa. I to je, čini mi se, ključna reč. Kompromis. Kompromis je kada jedna strana iznese svoje zahteve, druga strana pogleda, izađe u susret i kaže ovo je problematično iz tog i tog razloga, hajde da vidimo kako i to što je problematično možemo da rešimo. Oni su, nažalost, ponovili svoj ultimatum. Ne mislim da je posebno u politici dobro razgovarati jezikom ultimatuma. I nadam se, iskreno, da će ponovo razmotriti ovo što smo predstavili, ponudili, zato što smo zaista pokazali još jednom da dajemo sve od sebe, da napravimo dogovor, da smanjimo tenzije u društvu i da napravimo nekako drugačiju atmosferu. Ne pred izbore, nego generalno. Šta je bio naš predlog? Dakle, još jednom ću pomenuti, dakle, opozicija je u ponedeljak došla sa tri zahteva. Nisu želeli da pričaju o primjeni ODIHR preporuka. Rekli su da su za njih ta tri zahteva najvažnija. Prvi zahtev, da se formira komisija koja će uključivati predstavnike vlasti, predstavnike opozicije i relevantne organizacije civilnog društva. Ta komisija bi se bavila biračkim spiskom, imala bi uvid u birački spisak, mogla bi da radi reviziju biračkog spiska, mogla bi da radi kontrolu biračkog spiska. To je ono što smo prihvatili već u ponedeljak. Koliko sam ja razumela nakon izbora održanih u decembru 2023. godine, a ponovo da se vratimo, izbori su održani u decembru 2023. godine na eksplicitan zahtev opoziciji predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, kojim je i tada izašao u susret, i zato smo imali izbore samo godinu dana nakon što smo imali redovne parlamentarne i gradske izbore. Dakle, osnovni problem je bio birački spisak. Mi smo rekli nikakav problem, imamo komisiju, vi učestvujete u komisiji, imamo metodologiju, učestvuju organizacije, relevantne organizacije civilnog društva koje vi predložite, radi se revizija, kontrola, nadzor nad biračkim spiskom. Nikakav problem, to sam odmah rekla da, zato što znam da nemamo šta da krijemo. Drugi zahtev je bio javni medijski servis. Da budem sada potpuno jasna još jednom, mi ne možemo da utičemo na uređivačku politiku javnog medijskog servisa, ali ja verujem u dijalog i predložila sam da kao parlamentarci pozovemo predstavnike i RTS-a i RTV-a da dođu i da razgovaramo i da svako kaže šta je to što ga muči i zašto misli da je nešto bilo u redu ili ne. Zato što i poslanička grupa Srpske napredne stranke takođe rekla, pa mi mislimo da RTS više pažnje poklanja opoziciji nego što poklanja našim aktivnostima. Tako da svi zajedno razgovaramo i opet nadam se u dijalogu kao odgovorni i ozbiljni ljudi, spremni na kompromise, što opet podrazumeva da ste, jeli, ozbiljni i odgovorni, onda ste samim tim uvek spremni na kompromise, dakle, da nađemo rešenje za to. Dakle, to je bio drugi zahtev, rekla sam, odmah prihvaćeno, hajde da pozovemo i RTS i RTV i na predlog poslaničke grupe Srpske napredne stranke i televizije Nova S i N1 iz dva razloga. Prvo, zato što su izuzetno moćne u Beogradu i igraju ogromnu ulogu, i pod dva, zato što se i ODIHR izveštaj referiše na neobjektivno i pristrasno informisanje
ove dve televizije, pa da razgovaramo i o tome. Treći zahtev, to je objedinjavanje izbora za 2. jun u gradu Beogradu i lokalnih izbora, otprilike nekih 60-ak lokalnih samouprava. Rekli smo da ne možemo da prihvatimo. Ja sam rekla da ja ne želim da kao predsednica Narodne skupštine pravim po prvi put u istoriji Srbije, da bude jasno, pošto čujem da su pričali da nemamo razlog zašto to ne želimo da prihvatimo. Imamo i tekako jak i dobar, validan razlog. Ja ne želim da budem predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, koja prvi put u istoriji Srbije pravi nedemokratski presedan kojim mi, kao Narodna skupština, nekom ograničavamo mandat. Ja mislim da je to izuzetno opasan presedan koji zadire, kao što sam rekla, duboko u demokratske principe. Zato što to kada jednom učinite, tu onda kraja nema. Jer kad napravite presedan, svaki put je mnogo lakše da to uradite kad vam se ne sviđa rukovodstvo u nekoj lokalnoj samoupravi. E, super, meni se ne sviđa šta se radi u Novom Sadu ili Nišu ili Trsteniku, hajte mi kao parlamentarci da im ograničimo mandat. Nije problem, samo promenite zakon. Jel? Ne, nije toliko izmena zakona, nego je demokratska praksa da vi ne smete nekom da ograničite mandat. Može neko da podnese ostavku, ali vi ne možete da mu ograničite mandat. Ne možete da mu skratite mandat ni na 3 dana, zato što je presedan, sutra ograničite na 3, preko sutra ćete na 30, a za 3 dana ili 3 meseca će biti neko pametan u Narodnoj skupštini da kaže, pa kad ste vi mogli na 30, mogu i ja na 300. I gde je onda tu demokratija i poštovanje volje građana, izražene demokratske na izborima? Nema toga više. Oko toga nisam spremna da razgovaram. Ali sam dala alternativni predlog, da naravno moj je Ustavom i zakonom definisan rok, današnji dan, do ponoći da raspišem izbore u gradu Beogradu. Opet, na njihovu molbu ili zahtev ili inicijativu, a na molbu, zahtev i savet predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, mi smo pristali da pomerimo izbore u Beogradu za krajnji mogući zakonski rok, a to je 2. jun. Iako je mnogo ljudi verovalo, uključujući i mene, da je 28. april mnogo bolje datum za izbore, zato što rešava te tenzije, svi su spremni za izbore, po najviše valjda spremni oni koji su tražili vanredne izbore u Beogradu, zbog čega smo imali izbore u Beogradu u decembru 2023. Rešimo to da ljudi još jednom kažu koga žele da vide da vodi Beograd i da nastavimo dalje. A da sve ostale izbore imamo istog datuma i pošto oni redovno padaju u julu ili avgustu, da dogovorimo da se praktično, da dogovorimo da se napravi privremena uprava kako bi te izbore imali u septembru ili oktobru ili kad god već opozicija grupisana oko liste Srbija protiv nasilja želi. Ja smatram da je ovo izuzetno konstruktivan, korektan predlog i nadala sam se da će ga prihvatiti. Zato što bi prvi put imali važan dogovor oko nečega i pokazali tu ozbiljnost i odgovornost pred svim građanima Republike Srbije, bez obzira za koga oni glasaju. To je naša dužnost i to je naša obaveza. Nažalost, oni su odmah odbili taj predlog i rekli, kao što smo rekli u ponedeljak, ili sva 3 zahteva ili nijedan. Ja ću podsjetiti da su u prethodnom periodu upravo oni govorili o tome da u stvari najvažniji zahtevi jesu ova 2. Evo, Radomir Lazović je 15. marta ove godine rekao, pored revizije biračkog spiska, najveći problem je uticaj vlasti na medije. U redu. Pristali da radimo zajedno na tome. Odjednom to nije važno,
nego je važan samo datum. Samo i isključivo datum. Nije važno više ni birački spisak, nije važno više ni medijska slika, nisu važne više ni ODIR preporuke. Važan je samo datum. I sada vi vidite u stvari koliko je to negde neozbiljno. I taj datum se valjda određuje po tome kada oni misle da mogu dobro ili loše, ili malo bolje, ili malo lošije da prođu na izborima. I to je sve. Taj datum je do pre dve nedelje bio sve mora u oktobru, sada sve mora u junu, sutra će biti nešto treće. Ali ne mogu da se krše demokratski principi i demokratske norme. Ono što mi je posebno zabrinjavajuće sa ovog sastanka, a to je da su, verovali ili ne, predstavnici opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja odbili eksplicitno da dalje radimo zajedno na implementaciji punoj primjeni ODIR preporuka i odbili da dalje radimo zajedno čak i na primjeni ova dva njihova zahteva. Ja sam na kraju sastanka rekla, dobro da zaključim, nemamo dogovor oko ovoga, žao mi je zbog toga, da li možemo zajedno da nastavimo da radimo na primjeni ODIR preporuka, što znači da vi pogledate izmene i dopune zakona koji su pripremljene, date vaše komentare, idemo odmah u Skupštinu sa tim, zajedno glasamo, oformimo komisiju, ta komisija radi na reviziji, kontroli, nadzoru biračkog spiska, oni su rekli ne. Dakle, jedino je bio važan datum i to je bio tako čvrst ultimatum da nikakvih razgovora ni o čemu drugom, uključujući ni ODIR preporuke, ni birački spisak, ni medije, nije bilo prostora da nastavimo našu saradnju. Konačno, ja želim da kažem da moja vrata ostaju otvorena. Time sam zaključila današnji sastanak. Ja sam na svom radnom mestu svaki dan, po ceo dan, u svakom trenutku mogu da dođu, da razgovaramo i da pokušamo da dogovorimo kako ćemo dalje raditi zajedno. I to je praktično ono što i ostaje na kraju moja želja i moja molba da razmotre da li ipak žele da radimo zajedno i na komisiji, i na biračkom spisku, i na punoj primjeni ODIR preporuka. Na kraju krajeva, naša obaveza i želja je da primjenimo te ODIR preporuke, tako da ćemo to svakako i uraditi. Ali je kao demokratski princip lepo i blagotvorno bi bilo za naše društvo da na tome radimo zajedno i da to uradimo zajedno. Tako da moja vrata za dijalog otvorena, a ja ću nastaviti da pozivam na dijalog, nastavit ću da pružam ruku. Izvolite ako imate pitanje. Dobar dan, imamo. Đuro Svilak, Televizija Nova. Kad pominjete lokalne izbore i taj datum famozni ne može u istom danu, možete li, molim vas, da objasnite logiku kojom ste se vodili, ne vi lično, nego svi u vlasti, kada su održani decembarski izbori, održani su 65 gradova, zašto su oni tada pomerani kad im vreme nije bilo? I drugo pitanje, pre prilike mesec dana, ne znam da li vi ili neko od vaših kolega je rekao da ne možemo imati izbore svako malo, to je trošenje para, pa kako onda sad možemo? Pa, da budem sasvim iskren, ako pitate mene, ja mislim da nisu bili potrebni izbori u decembru 2023. godine. Mislim da je to takođe bilo prilično onako izvrgavanje podsmehu građanima i njihovoj volji, zato što su oni izbore imali u aprilu 2022. godine, odnosno svi mi. Taman se formirala vlada, gradska skupština radila neko vreme, ajmo opet na izbore. A ako ne želite izbore, i opet to pokazuje, to znate, ozbiljni i odgovorni ljudi,
pokušavaju da razgovaraju, ozbiljni i odgovorni ljudi pokušavaju da nađu kompromise. Ultimatum nije baš jezik koji je najbolji za politiku. Ali tada je i praktično postavljen ultimatum, zato što od tog trenutka kada su, iako su dve nedelje pre toga pričali nikako ne želimo parlamentarne izbore i nikako ne želimo spojene parlamentarne i beogradske izbore, nakon dve nedelje su rekli moraju parlamentarni i moraju beogradski izbori istovremeno i dok to ne uradite mi ćemo bojkotovati rad parlamenta. I od tog trenutka više nije bilo moguće da parlament radi u nekoj iole normalnoj atmosferi. Ok, postavili su ultimatum na predlog predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da se pokaže želja za dijalogom, fleksibilnost, tolerantnost, da se smanje tenzije u društvu, dobili su te izbore. Onda su pričali da nije demokratski princip da se izbori spajaju, da je demokratski princip da se izbori razdvajaju. Sada su i to zaboravili, pa je sada najviši demokratski princip da se izbori spajaju. I tako u krug. Valjda u nadi da građani, a ni bilo ko drugi u ovoj zemlji, ne može da se seti šta su o čemu su pričali i šta su zastupali dve nedelje pre ovoga. Kao što su 15. marta zastupali tezu da je birački spisak i medije da su najveći problemi. Ne dato. Sad odjednom mi smo rekli, važi birački spisak, hajmo zajedno da radimo na tome, hajde mediji, hajde zajedno da radimo na tome, e, to me ne zanima, zanima me samo dato. I još jednom, izuzetno je jak princip zašto ne 2. juna iza lokalne samouprave ostalo. Zato što je jedno kada neko želi da podnese ostavku i podnese ostavku. A drugo je kada vi kao parlament odlučite na koliko da mu skratite mandat. To nije demokratski princip. Nisam ni sigurna kako bi tako nešto, kako bi neke organizacije kao što je OEBS reagovale na tako nešto. I kad jednom to uradite, još jedno moje pitanje. A što to prevenira bilo koji drugi saziv Narodne skupštine da skraćuje tako mandat kako im se ćefne na koliko god žele? Jednom je urađeno. Jednom je pređen taj Rubikon. Šta je problem? Danas na 30 dana, sutra na 300 dana. To je katastrofalan princip. Ja, kao predsednica parlamenta, ne želim da u mom mandatu tako nešto bude napravljeno kao presedan. Ne želim, zato što ja mislim da bi to bila istorijski ključna greška. A to bi videli sutra i bilo koji predstavnici, bilo koje opozicije, da imate većinu koja odlučuje koliki je u stvari njihov mandat. Jer šta je to? Što kažu oni na preskonferenciji, pa to je samo ovako, promenite zakon. Da, ali zakon je tu da čuva neke demokratske principe. Da, možete samo promenite zakon. Možete ga promeniti da skratite mandat na godinu dana, pa opet izbori. Pa vam se to ne sviđa, pa ga skratite opet na 6 meseci, pa opet izbori. E, taj princip je onda prekršen. To je jedan. Pod dva, da budem sasvim iskrena, i ako hoćemo da budemo iskreni i otvoreni jedni prema drugima ovde, u njihovom zahtevu za taj 2. jun nema nikakve logike. Kako? Tako što oni kažu, pa dobro, ali mi ne verujemo da ćete uspeti da primenite sve ODIR preporuke o kojima pritom nisu želeli da razgovaraju i na kojima ne žele da rade zajedno sa nama. I time sami sebi isključuju iz jednog par excellence važnog demokratskog procesa, ali dobro, njihova odluka, opet, ja ih i dalje pozivam i moja vrata će uvek ostati otvorena. Ne verujemo da ćete do tada implementirati sve ODIR preporuke. Pa zato tražimo da svi izbori budu raniji tog 2. juna. Pa kakve tu logike ima? Kakvog to smisla onda ima? Znači, opet, onda nije važan i birački spisak. Nisu važni mediji. Nisu važne ODIR preporuke, opet vam je važan samo datum. Prevenirate migraciju birača? Pa ljudi, dajte, nemojte da se šalim. Ukoliko računate sve gradske opštine u Republici Srbiji, vi u Republici Srbiji imate tačno, ja mislim, precizno 191 lokalnu samoupravu. Pa pod jedan,
Ti izbori se održavaju u 60-ak lokalnih samouprava. Pa ako ne rešimo to za birački spisak, pa mi u svakom trenutku onda možemo da radimo to zašto ste nas lažno optužili da radimo to od migracija birača iz svih drugih lokalnih samouprava. Pa evo, u Kragujevcu su završeni izbori. Šta sad hoćete da kažete? Da nema to veze, nego je važno to da bi se prevenirala migracija. Pa onda, ako nećete raditi na biračkom spisku, pa šta? Neko se seti i seli ljudi iz Kragujevca. A da ne pričam da je u stvari osnovni problem u Beogradu, kako su tvrdili, bila migracija 40 do 50 hiljada ljudi iz Republike Srpske. Pa kakve to veze ima sa datumom? Pa šta sad? Da onda treba da imamo, da usaglasimo i sa Bosnom i Hercegovinom, pa da imamo svi u isto vreme sve izbore, jel? Dakle, nema logike u njihovom zahtevu. Zbog čega sam ja rekla, kao što je, i rekla sam, neću pričati o tome, ali vidim da je Marinika Tepić pričala, pa ajde, kad je ona pomenula, onda pretpostavljam, ok, da ja objasnim. Ja sam rekla, ljudi, vama je ovaj zahtev iznad na taj način da ovo deluje kao da vi tražite alibi da izađete iz ovog dijaloga. Ili da tražite alibi da ne izađete na izbore u Beogradu. Ona je rekla, to je, mislim, strašno je da tako nešto tvrdite, to nije tačno i evo, ja se povlačim. Evo, ja se ponovo povlačim. Verujem da su želeli dogovor, nadam se da će razmisliti, uvek spremni za dogovor i na kraju krajeva, mislim da bi bilo ključno i važno da zajedno radimo na implementaciji ODIHR preporuka. Ne vidim nikakav smisao, bukvalno nikakav smisao ne vidim u tome što su rekli, e dobro, sad nećemo da radimo ni da učestvujemo u procesu primjene ODIHR-ovih preporuka. Ne razumem, ali ajde da je ovo sada neka kreativna politika na koju tek treba da se naviknu. Samo molim vas dodatno, niste mi baš odgovorili. Dakle, vi tvrdite da je logika premeštanja birača nema nikakve veze sa pomeranjem u 65 lokalnih samouprava izbora u decembru. Da, apsolutno. Apsolutno nikakve veze nema. Zato što vi imate još dodatnih 130 lokalnih samouprava u Srbiji u kojima se ne održavaju izbori tada. I opet vam kažem, bilo je 40.000 ljudi, je li tako bilo? Priča o 40.000 ljudi iz Republike Srpske. Kako to prevenira to? Kako to zabranjuje? Znate šta jedino zabranjuje? I zato mi nemamo problem sa tom preporukom, zato što nemamo šta da krijemo. To jedino može da prevenira i kontroliše ovaj njihov zahtev broj 1, koji je u skladu sa preporukom, ja mislim, broj 4 iz finalnog ODIHR-ovog izveštaja. Na koji smo mi odmah, ali odmah u ponedeljak rekli, nikakav problem, dajte da radimo na tome. Jedino to. Evo, vi meni objasnite kako to. E sad, imamo u Beogradu i 60 lokalnih samouprava i to će nam pomoći da nema migracije birača, ali zato preko 130 lokalnih samouprava na taj dan nema izbora. I nema ih u Republici Srpskoj. Koji problem vi rešavate tim vašim zahtevom? Koji tačno problem rešavate? Pritom, pomerate izbore za koje kažete, pa znam, ali ne verujem da ćemo do 2. juna primeniti ODIHR preporuke, ali ajde da imamo sve izbore 2. juna. Koja je logika u tom? Hvala. Izvolite. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Kažete da nije demokratski da nekome skraćujete mandat, da bi to bio vrlo loš presedan. Čak ste rekli da bi to bila istorijska greška koju biste vi napravili. Da. Upravo je Aleksandar Vučić vama lično kao premijerki skraćivao mandat na godinu i po dana, 2022. Pa smo možda i zato imali izbore. Pre toga vam je skratio mandat na godinu dana. Dakle, niste imali nikad pun mandat, on vam je određivao rok koliko će trajati vaš mandat i mandat vaše vlade. Da li je to kršenje demokratije, presedan koji se već desio i ključna istorijska greška? Mislim da vi ne vidite razliku između dve fundamentalno različite stvari. A to je da li neko želi da podnese ostavku i ta u želju ima iz bilo kog razloga, stabilnosti u zemlji, zato što je umoran, zato što nema više ideje, zbog zdravstvenih razloga, zato što je to dogovor u okviru jedne stranke ili jedne koalicije, zato što je to u tom trenutku najbolje za zemlju. Dakle, da li samostalno odlučite da podnesete ostavku
ili ne želite da podnesete ostavku i onda dođe parlament, većina u parlamentu, koja može, a ne mora biti u istoj stranci kao vi, i odlučio da prostom izmenom zakona vama skrati mandat. To su fundamentalno različite stvari. Ne, vama ono što mi, samo da završim, ako mogu. Nije vam Skupština ovde donosila odluku da vašoj vladi ističe mandat zbog bilo kog razloga, da je zemlja bila u krizi ili bilo šta. Dakle, kada se završe izbori, Aleksandar Vučić kao predsednik države i tadašnji lider vaše stranke izađe i kaže da oročava vama lično mandat. Da li je to kršenje demokratije? U čemu je razlika? Ili je dogovor, kao što ste sad pomenuli, unutar stranke? Jel mogu sada da završim ili ja kad krenem vi ćete ponovo da postavite potpitanje? Pa, vidjet ćemo, ajde. Vidjet ćemo. To je demokratski princip, jel? Pa razgovaramo, evo. To je profesionalno novinarstvo. Jeste, razgovaramo, ja samo da... Pa ne razgovaramo, ja... Odlutali ste pa da završi. Dobro. Dakle, još jedno. Fundamentalna je razlika. Da li vi kao Skupština i većina u Skupštini odlučite da nekom samo jednostavno skratite mandat? Promenite jedan član zakona i skratite mandat koliko god želite. Evo, sutra opozicija će pobediti, recimo, u nekoj lokalnoj samoupravi. Mi imamo praktično dvotrećinsku većinu u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Već smo to uradili, skratili neko mandat i to ne mi sami. To opozicija tražila da se skrati mandat. A što da ne? Meni se ne sviđa kako oni rukovode tom lokalnom samoupravom. Stavim na dnevni red ponovo izmene i dopune zakona i skratim im mandat za jedno 300 dana. Je li to demokratski princip? Nije. Imamo kriznu situaciju u zemlji, kao što je, na primjer, pandemija koronavirusa. I ne samo u zemlji, u čitavom svetu. Nakon te situacije, kada vas opet mnogi optužuju, čisto politički, iako čitav svet govori suprotno, da niste dobro reagovali tokom pandemije u kriznim situacijama ili kako god, ili na kraju krajeva iskoriste masakre, tragične događaje kada su ubijena deca i mlade ljudi 3. i 4. maja i kaže pa vi ste izgubili kredibilitet, da li vi onda kao ozbiljan odgovoran političar kažete u okviru jedne stranke, kažete pa znate šta, možda bi bilo dobro da se potvrdi kredibilitet ili da se proveri kredibilitet. I vi kažete da, mislim da bi, evo moja ostavka, idemo na izbor. To su dve fundamentalno različite stvari. Ali vi niste podnosili ostavku zbog svih tih razloga. Vama je Aleksandar Vučić oročavao vaš mandat odmah posle izbora, pa bili smo zajedno na tim konferencijama za novinare. Pitam vas da li je to presedan koji je već napravljen. Ne. Vaši gradonačelnici su u isto vreme podnosili ostavke neposredno pred izbore 17. decembra. Da li je to dogovor unutar vaše stranke? Da li može se postigne takav dogovor sada? Znači, da li je to bila demokratska greška? Jel, Žaklina, ja zaista ne želim, nemam nikakvu želju se raspravljam sa vama. Ne raspravljam, spita vas, ne odgovorate mi na pitanje. Ja sam odgovorila na pitanje. Da li Aleksandar Vučić prekršio taj princip? Evo, još jednom ću vam činjenično pokazati kako takav presedan nikada nije učinjen u Republici Srbije. Taj zakon, na taj način da skrati neko mandat, nikada u istoriji Srbije nije izglasan. Ne pitam vas zakon, pitam vas šta se dešavalo u vašoj stranci, šta je radio predsednik države. Znači, da li je predsednik države napravio već taj presedan? Nije napravio, da je napravio taj presedan, taj zakon bi morao da se menja. Taj zakon se nikad nije promenio. Dakle, nije vam oročavao mandat. Mi smo razgovarali o tome koliko je dobro za zemlju da u takvim okolnostima, imali smo svetske krize, nažalost, još bi brže napredovali u poslednjih 5 godina, boga mi, pa čak i 6, da je dobro da se potvrdi volja građana. Ako podnesete ostavku, sami ste podneli ostavku. Nema pravo Skupština, nema pravo Skupština i većina u Skupštini nikome da ograniči mandat. To vas ni ne pitam. Dakle, sad nije dobro. Ali čemu ovo?
Pa ne, samo vas pitam, dakle, sada nije dobro da se neke stvari potvrde, to hoćete da kažete. Kakve stvari da se potvrde? Pa to se kažete, znači, bilo je raznih kriza, da li sada postoji kriza kada bi trebalo izbori da se održe u istom danu? Na koliko puta ćemo da imamo izbore? Jel su rekli da je bila kriza u četvrtom kvartalu 2023. godine? Jel Aleksandar Vučić prihvatio zahtev njihov da idemo na vanredne parlamentarne beogradske izbore? Jel smo imali izbore 2023. bez obzira što smo ih imali 2022. Ali Aleksandar Vučić vam je oročio taj 22. u Beogradu, jel imamo izbore u Beogradu u skladu sa zakonskim normama? Da. Da li ćemo imati izbor u lokalnim samoupravama u skladu sa zakonskim normama? Da. Ne znam o čemu pričati. Pričamo o tome da su mnogi gradonačelnici podneli ostavke u decembru na vaš mig, ako možemo tako da kažemo, i onda smo imali mnogo lokalnih izbora, na primjer 16 ili 17 u isto vreme. Zbog čega takav dogovor ne možete sada postignete unutar vaše stranke, ne da menjate bilo kakav zakon u parlamentu? Zato što o tome nismo ni razgovarali. Evo da vam kažem ponovo. Pa zahtev opozicije do pre 10 dana je bilo da se sve pomeri za oktobar. Sad je da se pomeri sve za jun. Pa čekajte, šta mi mislite da je Srpska napredna stranka, stranka koja će svaki dan da zaseda, da vidi kako će u stvari da izađe u susret opoziciji, koja ne može ni sama da se dogovori kad hoće izbore, da li hoće izbore, kakve hoće izbore, da li je demokratski princip to da su izbori spojeni ili je demokratski princip to da su izbori razdvojeni. I vi znate da sam u pravu. Hvala vam, odgovorila sam na pitanje, ali ima još neko drugi, pošto nisam ovde u studiju N1. Izvolite. Samo kratko, jeste, izvinjam, pošto sam bio na live-u, možda ste rekli. Bićete do ponoći sigurno da raspišete beogradske izbore ili danas ostavljate mogućnost da bude to neki drugi ljudi, dan. Ja ne, molim vas da shvatite. Nema mogućnosti i opcija. Imate stvari koje su u skladu sa Ustavom i zakonima. Moja ustavna i zakonska obaveza je da ih raspišem danas do ponoći. Ako ih to ne uradim, ja sam u ozbiljnom prekršaju. Tako da, da, danas raspisujem izbore za Beograd, nema nikakve dileme oko toga. I ponovo, moglo je to i ranije, ali i opet, na zahtev opozicije i na izračitu molbu predsednika Aleksandra Vučića, mi smo to poverili za konačni mogući datum, što je 2. jun. Što, da budem sasvim iskrena, meni lično nema nikakvog smisla, zato što oni koji su tražili vanredne, hitne beogradske izbore da budu održani pre kraja 2023. godine su valjda kao puška, zapeta puška, spremni za te izbore. Pa sad, neću, nego u junu, hoću u oktobru, hoću u septembru, a možda i u novembru. Mislim, dajte ljudi, o čemu se radi? Imam zakon, imam ustav, ja sam predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, poštujem zakon i ustav, danas raspisujem i to je to. Bez obzira na stav opozicije, da li će biti formirana komisija za reviziju, odnosno kontrolu biračkog spiska, i da li ćete vi kao predsednica parlamenta ipak pozvati predstavnike javnih servisa i drugih medija na razgovor? Da vam kažem, ja ću zakazati sledeći sastanak da nastavimo rad na punoj primjeni ODIHR-ovih preporuka. Komisiju možemo da napravimo, nisam sigurna šta bi značila ta komisija ukoliko u njoj ne učestvuje opozicija. Mislim da sedimo i sami sa sobom radimo sve ono što smo radili od 2014. godine, kada smo informirali jedinstveni birački spisak, kada smo krenuli da radimo na elektronskoj upravi, kada smo formirali centralni registar stanovništva, kada smo napravili adresni registar, kada smo povezali sve te baze podataka, kako bi omogućili transparentnost biračkog spiska, kada smo 2021. godine objavili birački spisak na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, a onda u skladu sa preporukama ODIHR-a i podelili broj birača po lokalnim samoupravama i stavili da se automatski ažurira na svaka 3 meseca. Mi ćemo nastaviti da radimo na povećanju transparentnosti. Na kraju krajeva, ODIHR nama 9. aprila na naš zahtev šalje komparativnu uporednu analizu svih ostalih
najdemokratskijih zemalja na svetu da nam pokažu u stvari kako bi taj birački spisak mogao da bude još transparentniji. Ja sam čak danas rekla i ponudila na sastanku, što je takođe relevantno, pošto su rekli, e, vi ćete u tom biračkom spisku uvek u stvari da se krijete iza zakona o zaštiti podataka o ličnosti, pa nećete nama dati puno uvid. Ja sam rekla, sve u redu. Hajmo zajedno da menjamo zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Jer ja sam bila predsednica vlade kada smo mi poslali iz Skupštine taj zakon. Taj zakon je potpuno u skladu sa evropskim zakonodavstvom, odnosno sa GDPR-om. Jel hoćete, jel imamo konsenzus da ne želimo u tom da pratimo evropsko zakonodavstvo? U redu, ajde kažemo onda da mi u tome, u zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, ne želimo da pratimo evropsko zakonodavstvo. Ali kažete vi, i ok, mi ćemo, evo da kažemo da se složimo sa tim. Promenimo taj zakon, ajde radimo i na tome. I onda imate i to. Rekli su ne. Dakle, ništa nije važno, još jednom i evo za kraj. Nažalost, a ja se nadam da će se to promeniti, ni prvi njihov zahtev za komisiju koju će formirati predstavnici vlasti, predstavnici opozicije, relevantne organizacije civilnog društva, a koja će moći imati u ingerenciji da kontroliše birački spisak, radi reviziju biračkog spiska, ima potpuni nadzor na biračkim spisku. Pristali danas ne žele da rade na tome, zato što nismo pristali na ultimatum oko datuma. Pod dva, medijska slika u Republici Srbiji. Pristali, hoćemo da imamo zajedno sastanke. Više ni to nije važno, zato što nećemo da pristamo na ultimatum oko datuma izbora, a ultimatum oko datuma izbora bi značilo da kršimo zakon i osnovne demokratske principe. Sad, pošto nećete da kršite zakon i osnovne demokratske principe, oni ne žele više da pričaju ni o komisiji, ni o medijima. I treće, puna i hitna, efikasna primjena svih ODIHR-ovih preporuka. Ajde da radimo zajedno na tome, ne želimo, pošto nećete da pristanete na naš ultimatum oko zakona, a taj ultimatum je ultimatum da mi prekršimo zakon i oko datuma, taj ultimatum je da prekršimo zakon i osnovne demokratske principe. I tako vam se završio današnji sastanak. Još jednom, moja vrata uvek otvorena i nadam se da će se dijalog u jednom trenutku nastaviti, a Narodna skupština Republike Srbije sa svim onim političkim strankama, grupacijama, poslaničkim grupama koje žele da rade i učestvuju u potpuno transparentnoj primjeni svih ODIHR-ovih preporuka, dobrodošli da nastavimo zajedno da radimo na tome. Hvala. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.